Već nekoliko godina unazad, jedna od gorućih tema u javnosti jeste odnos Slobodana Bobe Živojinovića i Novaka Đokovića. Spekulisalo se navodno da Boba nije verovao da će teniser ostvariti uspeh, te kako su mediji pisali sprečio njegovo sponzorisanje. Ove navode nedavno je potvrdio otac Novaka Đokovića Srđan Đoković, gostujući u jednoj emisiji. Prema njegovim rečima, Živojinović je tadašnjem potencijalnom sponzoru rekao da ne pomogne Đokoviću, iako tada Novakova porodica je krpila kraj za krajem, da podrži njegovu tenisku karijeru. Neću da krijem, ja sam stalno govorio, Novak je bio u kampu Nikole Pilića, koji je koštao nekoliko hiljada maraka, a mi taj novac nismo imali. Stupio sam u kontakt sa Cepterovim direktorom u Beogradu i objasnio o čemu se radi. Novak je tada imao 14 godina i bio je već prvak i trebao je da ga podrže i stanu iza njega. Također on je dodao da je sav dogovor navodno propao zbog Bobe Živojinovića. Bili smo presrećni, ali posle nekoliko dana saznali smo da od toga nema ništa, jer Boba Živojinović je rekao da Novak ima bolesnu petu i srce, kao i oca koji je nemoguć za saradnju. Ta rečenica nam je napravila pakao od života naredne 3 godine, rekao je otac Novaka Đokovića u emisiji. Ovo nije prvi put da se ova priča potegla u javnosti, a do sada nije poznato kako naš šampion gleda na ovu situaciju, te da li zamera Živojinoviću i dan danas što ga nije podržao.